وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن. Allah mu izgradi dženet i na njegov stvori vrate. Da, dženet ima svoje vrate kroz koje će vljezet vernici vo njego, a kroz tija vrate će vlizajet i meleci. Pa veli Allah, wal melaiketu yadkhuluna alejhi min kuli bab, a meleci veli će vlizajet ke njike, vernici, od svaka vrata. Subhanallah il azim. Kad će reče čovjek Elhamdulillahi Rabbil Alemin, hvala Allahu, gospodaru svih svetova, se misli svet džina, svet ljudi i svet meleka. Mi je ljudi, Allah ni odredi da ne vidimo niti jedan niti drugi od tri sveta, niti džinski, niti svet meleka. A vo džennet će ga gledaš meleci će ti naziva celam. Vo njih lik kaže se stvore. Ti činit assalamu alaikum. Če vliza je ke tebe, vo tvoje odaje, vo tvoje kuće od svaka vrata. Assalamu alaikum bima sabartum, za tija što ste trpile, za tija što ste saburile. Fe ni'ma uqba dar, i kako je dobro konačna kuća, će rečet melec. A poslanik sallallahu alaihi wasallam veli, fil dženneti thamaniyatu abwab, džennet ima veli osam vrata, babun minha yusamma Rejan, jedna od njih se vika Rejan, la yadkhuluha illa saimun, na ta vrata neće vlezet osim postači. Fejza dehalu uhliqa alejhim, kad će vlezet na taja vrata će bide zatvorena, zaključena. Felem jedhulu hajru, i na taja vrata neće vleze niko njemu nije. Pored oja vrata ima je vrata za klanjači, ima vrata za togu ako im mnogo udeljuje. Ima vrata za one koji se mogu boriti na Allahov put. Pitanje mene i tebe, kad će videti ljudi pozivane na vrata, o fuljani puljan vlezi na vrata klanjača, o fuljani puljan vlezi na vrata postača, vlezi na vrata onoga koji mnogo udeljuje, na koja vrata će vidiš ti i ja pozvan. Na koja? Sam polej. Jer svakoj najbolje znaje sebe. Ako si od mnogu koji klanja je namazi, mimo farzoj ovdje se misli. Nikako farzoj ovdje ne vliza, evo, voja kontekst, već na file dobrovoljne namaze. Ako si od ljudi koji mnogu posti, očekuj ti ja. Ako si od ljudi koji mnogu udjeljuje sadake, očekuj da će bideš viknat od vrata koja je Allah ga stvori da vleze na nja ljudi koji je mnogo udjeljuje. O toja osnovu vrate, draga braćo, jedna se vika Babul Ejmen, desna vrata gije ime. Na ovaja vrata će vlezet ljudi koji će vlezet vođenet bez polaganja računa. Samo oni i nikoj više. Babul Ejmen. Dženetska vrata, kao što se opiša nevo hadisi, znači čuje kako prati ovaj kazivanje, ovaj govor, redom. I ako razmišlja, može otprilike da stvori slika kako izgleda svetija. Ali otprilike, znači stvoren je od dženet, od cigla, zlato, srebro, malter od mis, zatim ima osam vrate na sebe. Vrateve, draga braćo, poslanik njih opiša. Pa veli, sallallahu alaihi wa sallam, walazi nefsi Muhammedin bijedi, tako mi onoga učio je ruci Muhammedova duša. Inne bejne misra'ajni min masari il džen, zaista između dva krila od dženetske vrata. Evo, ma bejne ulade te il bab, ili između dva dovratnika vo vrata je. Na vrata je. Veli, kema bejne Mekkete wa Hijr, evo kema bejne Mekkete wa Basra. Subhanallah, tamam. Zaista veli da je od jedan dovratnik do drugi kašto je razdalina od Meka do Hijr. Imame deneska mogućnosti i sredstva. Če ukucaš razdalina od Meka do Hijr 1610 km. Razdalina od Meka do Basra 1672 km. Koliko je razlika, draga braćo? 62 km. A znači poslanik da pogreši? Ne. A znači da je ova mužiza? Da. Jer poslanik sallallahu alaihi wasallam navev primjer pre 1400 godine i potrefi razdaline od jedno mjesto do drugo i od isto prvo to mjesto do drugo mjesto. Zašto je razlika od toga 62 km? Neko istražuje, jer poslanikov govor je tačen.
Veli, zbog tačke, centralne tačke, od koje se merilo od Meka do Hidžr. Pa možda, od Meka do Hidžr, merile za 62 km tačka koja je, dalje li bliže? Dalje. Znači, tačno, precizno, muđiza poslanika sallallahu alaihi wasallam se ogleda u oja hadis. Vo druge predaje došlo da oja vrata se široke 40 godina. I često poslanik sallallahu alaihi wasallam navodi vakve primere. Oja hadis se nalazi u Sahih Muslim. Veli poslanik sallallahu alaihi wasallam prenosi jedan od ashabi: لقد ذكر لنا أن ما بين مصراعين في الجنة مسيرة 40 سنة. Zaista nije spomenuto, rekov oja ashab, Utbe se vika, da je razdalina između dva dovratnika od jedna dženetskih vrata putovanje od 40 godina. I će dojde dan kad na taja vrata će biti gužva, stiska. Zašto? Od mnoštvo muslimana koji u toj trenutak će biti zajedno.